Hvala svima što ste izdvojili svoje vreme i posvetili ga našem Budi muškom klubu i pre svega našim mladim glumcima. I ovaj aplauz koji ste putili meni, ja bih dao njima i molim vas još jedan aplauz za njih. Glavna aktivnost, znači, ove večeri jeste predstava Budi muškog klub je cool. Mnogi od vas znaju šta je Budi muškog klub, među vama ima mnogo Budi muškog članova, ima i mnogo devojaka, a niste isključeni iz ovog procesa. Treba nam neko ko će da podrži naše mlade momke u želji da se promene na bolje. U vremenima u kojima živimo, ovi momci su pokazali svoju hrabrost time što su željeli da budu deo našeg kluba, da nauče mnogo od toga, pre svega da nasilje nije poželjan način ponašanja, da alkohol, cigarete i droge nisu baš najbolja stvar koju treba da biraju u svom životu. Oni su krenuli na put da menjaju sebe, a samim tim da menjaju naš grad, na bolje naravno. Sa vašom podrškom i podrškom Centra za razvoj zajednica naše organizacije Budi muškog kluba, oni imaju veće šanse za uspeh. To je ono što sam imao ja da vam kažem, a ono što će oni da vam kažu šta je to Budi muškog klub, gde su sve bili, šta su radili i da pozovu ostale da nam se priključe u sljedećem toku ove predstave. Pa nemoj da me brukaš ovde na ulici, bre, pa nemoj da me brukaš kapesa, pa dosta... Tvoj brat, malo su batili tvoj. Pa ja sam tu, zašto nisi krenuo, brate, da idemo da ih ubijemo zajedno, bre, šta ti je? Šta raškilo? Ne razumem ste prvo šta je, bre. A daj, brate, ti sigurno već nekada čuo, lako je tebi, ti si muško, ili budi muško. Međutim, meni niko ne znam da objasni kako to biti pravi muškarac. Kako to zaista izgleda kada si pravi muškarac. Kako pravi muškarac govori, kako pravi muškarac treba da se ponaša, kako pravi muškarac izgleda i kako su u stvari ti muškarci. Brate, Svitina, neću meni te keva suši na žici. Izvini, molim, ajde samo. Da se ne bukaš, da pomeš. I nosim na dušu. Kada ga neko prvi udari, on uvek vrati. A kada ga niko ne udari, on vrati unapred, da ne bi morao posle. Pritom, nijedna cura neće sa njim, da su, na primjer, kao ono u Šekspiru, njemu prilazi curi i kažu mu Ao, Romeo, ali o njoj, mora djeb Julija. Ne znam, ne razumijem. Zašto, brate? Šta ti da pas? Saslušaj mi samo, evo, 3 stvari da ti kažem. Čekaj, stani, ja moram to da zapišem ovo. Alo, nije ovo brate, što ga rekao sam ti napišu. Hvala. Nije hvala. To je super, jedno. Slušaj me, brate, 3 stvari. Devike su za srebere, devike su stvari za kukučara, dobro je za srebere, kao što si ti. Meni devika nešto, pa da je potrebna, brate, ja bih te prvimo, ne bih imao ti. Ko bi je prvimo? Ja bih je prvimo. Ružni. Bravo. Druga stvar jeste, najgora institucija u državi škola. A daj, ljudi su stvorili kao malo bolje razmisliti. Ljudi su stvorili školu za tako budale, kao ti. Ti si štreber, i oni su stvorili školu da se ne gubite na ulici, zato ti sam sebe. Ne razumijem šta ima, brate, u toj školi. Zašto ne nosi, brate, i kinesku, i svesku, i užavac ceo dan, brate, zajebavaš se s drugovima, smijavaš profesorno, zato ti šta radiš. Ispišao 777 stranica, da, kako ti je brutalno zahvali, brate, zglopili te. Ne razumijem, brate, šta si ti škola, ali pazi, ko mi je rekao stvari, zamisli ono odlično rodinarskoj društvu, brate, popiješ malo, pustiš se i brate skeniš nekog liku tamo. Streku prvi, brate, sa visini. Mislim ono, ti si kao, brate, lao.
svašta u životu. Da. Brate, treća stvar jeste moda. Nema da ih potencija na modi kao jedan i drugnosti. Oni ceo život govorio, brate, da moram da nosim iste čarape, da moram da mi se slaže trenerka sa majice. Čajmo to. Zašto moram, brate, da si kupam svaki dan? Ja ipak mislim, brate, da ne bi smrtno, čekaj. Ma daj bre, pa je lavio da čovjek ispravio svoju teritoriju. Pa i Charles Darwin je se vodio s time, brate, kada je pravio selekciju ono životinja, znaš? Svi su to uče, brate. To je to, mislim, ono, već počinjem da se nerviram, mislim da će to dovoljno za svaku neke stvari u životu. A kada ljudi su dostatne, kada je ti da stanu u Kareninu, bre? Vi ste druga strana. Pazite, mi on ne shvata da, šta ćemo u školu? Došao je tu, što se zezamo, žena, sve to. Kako se ne bože? Ali pazi, meni škola nije bila potrebna, mene otac, ja imam samo 4 osnovne knjige iz 5, to mi je tako kupio, ali sam to rešio za škole. Pa nije imao. Bilo prekratni. Ništa, bio sam opet u parku sa životom i znaš šta mi kenju. Trebam da se opet bijem, brate, čemu sve to vodi? Da jedan bacam svaki dan. Neću više. Dokle, brate? Zašto? Šta je? Zašto ja trebam, brate, da se bijem? Zašto recimo trebam gledati filmove čak Norisa ili da nam jesu zvezde u partizmu? Zašto? Da bi bili muškarci, da pazite ove, brate, Pana Jakunića, pa on je, brate, pravi muškarac što je nakultirao ovo, Amerikanac. Dobro, rede. Kako se to ženstvo podrazumije muško smo mora čekati? Daj, bre, budalo, jedno, daj, ulo pivo, man, ej. Znači, to si skupio? Daj, mi ovam prst. Alo, brate, alo. Ajde, pošli. Sad dođete na predstavu ovdje da gledate, vam se možete komanju. Ajde, tišina tamo. Evo vidiš, brate, razgovor ova dva debila, po njemu je to baš cool, došli na predstavu prave snage. Začutite, tišina više. Ajde. Brate, vidiš ti kako su oni? A šta je, jer ja trebam da brukam recimo moje roditelji to koji su sve učinili za mene, da bi jedan dan bio neka faca u školi, ne znam šta, posao, opet sam nikom ništa. A ne znam, brate, meni je opet sve to nelogično, ja ne želim nikom mojim životom da upravlja i ja želim svoj život da organizujem. Šta li ovo, Budi muško klubi, oni su naši sad da me smaju, oni, od svih oni naši, Čekaj, došli ću... Da, ma bez. Dođi, brate, pazi, viš da je stvar skroz gotova, igraju futbol, košarku, čak imaju svoj bioskop. Vidi da se sve putovali, Koponik, Beograd, Brnačka banja, Budva, Sremska Mitrovica, Istra, brate. Nije to tako laše, A ne, sad kako, brate, tamo se upada preko veze. Nije. Brate, ko ste sve ovo dati za džabe, Ali pregledaj, evo imaju Facebook stranicu, imaju kontakt telefon, ajde da pozovemo da vidimo se raspitamo. Šta radimo po ceo dan? brate, pravo, ajmo mi kola. Idemo. Želim da budem deo grupe koja zna kako da iskulira tuču. Šta je to dobro, ne razumem. Ako me neko udari, ja sad treba da se sklonim tu. Da mu se izvinjavam kao ona prebudala to što mi je zblamirao. Da putuje i druži sa vršnjacima cijelog regiona. Da stekne veštine lidera. Da ispolji svoju kreativnost. Nikad nisam bio kreativan i to mi uopšte nije potrebno. Šta će mi to? Budi muško klub Kosovska Mitrovica, ulica Kralja Petra, dobro. Ispolji svoj, dobro sam čisto, da gumiš i brejkuješ. A daj, dobiš priliku da i podršku da kroz razne akcije učiniš naš grad bolje nego da ćemo kreći. Šta je to neka nabacili ste bricice, nismo više kao brite za paradajs. Gledaj, brate, gledaj. To je naš muško Kosovska Mitrovica. Šta gledaj? Budi muško, evo ti pogledaj, brate. Šta je ovo zdravstveni karton, a? Ne baciš, što mi baciš to? Pa zato što si klub, pa šta ja trebam da se učenim u Budi muško klub da bi bio muško, brate, šta meni molim? Ja sam muškarac, brate, nisam muško. Slušaj ovako, želim da ti objasnim neke stvari. Budi muško klub Kosovska Mitrovica, to je cool. Sad ću misliti i kako mi sad to nešto kažem. Baš mi. Ovako, tu naučiš da ovo tamo pivo, droge i cigarete nisu baš gotivna stvar. A da ipak cigare služe samo da se truješ i da smrdiš, jedino ti stvarno voliš da smrdiš. Ajde, kažem sad. I ovo da ti kažemo, sledeće nedelje idemo kod našeg drugara iz Beograda.
I nemamo više vremena s tobom toliko da se družimo, znaš. Nemam ja vremena da vas slušam, više nervirate me, izbiću vas, zato Slušaj, pošto ti naš drug bukvalno od 5. godine i mi tebe mnogo volim i cijenim. Toliko smo prošli lepo i kružno i želimo da te pozovemo sa nama da počnu u našem klubu. Ipak volimo te kao druga i ne želimo tako da propadneš ulici. Slušaj, želim samo da ti objasnim da u tom klubu ima mesta i za tebe. Naravno da nema, brate. Slušaj me, brate, u tom klubu ima mesta i za tebe, ali ipak, to je tvoja stvar. Ako ti želiš, brate, da sediš tu na ovoj klupi, brate, na ovom pivu, brate, da uživaš u tome, ok, sedi, gledaj kako život prolazi pored tebe, a mi ćemo ići po Srbiji, čak i dalje, družiti sa novim drugarima, a ti ćeš tu propadati. A nemoj da me smarate, bre, Ajde, bre, šta? Prvo si ne folirao, možda i ovo nije tako loše. Možda onda kudu stvarno ima mesta za mene. Da ih poslušam, zato što im ceo život kenjem i uvijek su me nekako slušali. Pa kako mi kudu? Nadam se da će mi biti bolji, da ipak mogu da probam i onu drugu stranu života, da ne provedem samo vreme na ulici. Pa da će biti dobro, nemam pojma. U zadnjih godinu dana imali smo 4 treninga koje smo održali van Kosovske Mitrovice, gde smo odali na Kopaonik 2 puta, u Vrnjačku banju, u Budu. Van toga imali su prilike da posete naše partnere u ostalim gradovima u centralnoj Srbiji. Išli su do Beograda, Sremske Mitrovice, ove godine do Bele Crkve. Išli su čak i na letovanju u Crnu Goru, u Hrvatsku, tako da su imali prilike da upoznaju i druge momke. Šta je poenta svega toga? Poenta je da se osnaže mladi momci kako bi im pomogli da oni shvate gde greše, a da oni to svoje znanje prenosu na druge. U narednom periodu imat ćemo predavanja u srednjoj tehničkoj školi Mihajlo Petrovića Alsa koju se trenutno nalazimo. Predavanjima će biti obuhvaćeni i momci iz 1., 2. i eventualno 3. godine srednje škole. To smo već u pregovoru. Volio bi da svi muškarci i devojke koji su iz tehničke škole budu na redovnim na našim predavanjima i što bolje upoznaju kako naš klub, tako i vrednosti koje on promoviše i naše momke. Do sada niko se nije pokajao ko je došao. Nalazimo se u ulici Kralja Petra I, zgrada Pro Credit banke na 1. spratu. Centar za razvoj zajednica stoji na našim vratima koje su uvek otvorene za sve one koji žele da menjajući sebe promene naš grad na bolje. Dobrodošli, dođite.